Juče su kao pred svaku novu godinu i novogodišnje praznike veliki šef omogućio ukućanima da gledaju poruke svojih najbližih. Logično, sve je nabujalo emocijama i suzama. Mnogi su dobili odgovore koje su tražili. Mnogi ih još čekaju. Maja je tradicionalno čekala poruku njenog oca Takija i dobila je. Međutim, reakcija na nju je, malo je reći, nesvakidašnja. Maja je Slađi Lazić objasnila da je poludela zato što Taki nije snimio njenog psa Lea, te se zabrinula da li je sve u spoljnom svetu u redu. Istina je zapravo malo drugačija. Jako sam nervozna jer nisam videla Lea. Hoću da znam šta je sa njim. Hvala tati, on zna da ga ja volim najviše na svetu, ali ne znam kako će se situacija odvijati jer ne znam šta mi je sa psom, rekla je Maja. Međutim, na društvenim mrežama se komentariše da ovo nije pravi razlog Majine histerije i da se zapravo radi o tome što je videla Filipa Cara na čestitki koju je snimio za Lazara Čolića Zolu, koji je poručio da je sa Aleksandrom Nikolić sve u najboljem redu i da se iščekuju ćerkicu.